tebe prvo. Šta voli Zvezdan da ti oblačiš? Zveki? Da. Pa za žurku mi je rekao... Pa Caliza kosti možda. Ne, tamo posle. Evo, kažu, ima jedan komentar, da kaže, Anđela Zvezdana zavodila Maceliza kostivom, a ti si original u smislu da se tako se oblačiš, ti si uvek nešto skrno, ono, da, taj si fazon. Pa jesam, ali znaš kako? Šta voli da ti da obučeš? Meni je ovo bilo top. Bilo je top, da. Ja više volim kad su te žurke da obučeš nešto opuštenije, onako neki komplet, da mogu da džuskam, da mogu da ne razmišljam sad ako je neka haljinica ili nešto. Baš mi je jučer rekao, pošto je bilo jako hladno, e vidiš, na primjer, to si trebalo za žurku, a ono sa žurke danas. Čekaj, a šta? Šta on voli da ti oblačiš na žurci? Pa nismo došli do toga. Kako? Pa si rekao što? A nećeš da obučeš ono što ja volim? A ne, rekao sam da ja gotim, ono kako se zove, rekao sam štikle, uske neke pantalonice, zato što je malo mršava i gore neka roka šta hoće. Aha. Kaže, to bi ti najbolje stajalo. A ti si imala one kao opuštenije cigarete? Ma da, pantalone, sako i topić. Ja to najviše volim da nosim. Tako da, zato mi je to rekao, našalio se, ali... A ovo za Mariju? Rekao sam. Ja. Zvezdan svaki mesec peva drugo ime. Svaki nedelje. Neće se smijati na to. Ne, viš Ivana da sam rezervisana sa pričom. Da va vidim. Ali jesi generalno, nije da se ovde foliraš. Ti se i tamo zbuniš u izolaciji kad ti vam postavi jedno normalno, najnormalnije pitanje. Samo trebaš da daš odgovor, ti kreneš neke teorije. Da, imam ja taj moment u glavi, zato što je to nekako... Stvarno sam ga doživjela sam ga sa njegovom pričom koja je stvarno tačna, da čovjek voli slobodu. I to je ono sam se ja u skladu sa tim tako i postavila. Neću ja se da budem neka napast, Da, nisi ti tako. Ma kako? Jesam, ali znaš kad? Kad se zaljubiš. Da, ali nisam došla stvarno do te faze. On ne mogu da kažem, on meni prija i meni je stvarno lepo sa njim, ali ne mogu da kažem da nikad se ne zna što nosi dan, što nosi noć, ali jednostavno uvek mi je to u glavi da on ne želi kragnu, da ne želi to gušenje, tako da sam se ja postavila u skladu sa tim. Na kontu toga smo na reklamama i pričali o tome. Stvarno nije neki zahtev, niti bilo šta. Doduše, ni nemam u tu relaciju da bi tako nešto moglo da bude, ali eto. Dobro, Zvezdan, ne možeš da dodaš na ovaj klip, misli ti sve rekao, pevo i... Ajde da čujemo nekoga. Sanja Grujić, vola bi tebe da čujem. Ti se javila na prošli klip, ali ovo je usko povezano. Javila sam samo na prošli klip. Htjela sam da kažem da ja razumem Anđelino ovakvo ponašanje, da verovatno da sebe 100%. I onda kad se razočara u tim vezama, najgore je kad izgubiš sebe, zato i jesu takve reakcije. Htjela sam da podsjetim da i prošle godine imala takve reakcije isto. To je to. A na ovaj klip vidim Maju i Zvezdana koji su srećni i raspoloženi. Kako ti oni deluju ovako, evo, i na klipu? Pa ne samo na klipu, nego i uživo. Meni Zvezdan deluje od kada provodi vreme sa Majom kao da je rasterećen totalno od svega. Ja sam, Sanja. I priča nekako pozitivnije i opuštenije. To je što se tiče njih dvoje. Ja sam već s Majom, ja pričam normalno od tog prvog dana, tako da niti sam se ogradila od nje, niti distancirala, pošto vidim da to svi ovde rade. Nemam ništa protiv toga i rekla sam Maji da je ona osoba koja je od uvek pričala otvoreno da se njoj Zvezdan sviđa. To nije nešto da je ona skrivala ili da je lagala pa da se desilo odjednom da je bum, nego ona i kada je Zvezdan bio slobodan i kada je bio sa Anđelom, uvek je stajala iza toga da njoj je simpatičan i privlačan i da kad dođe trenutak da bi ona bila sa njim, sad Zvezdan je tu menjao to da li će biti ili neće, ali na kraju desilo se ono što smo donekle svi očekivali koji smo ih pažljivo slušali. Tako je, zašto je meni bilo čudo kad su neki ukućani ovde kao šokirali, okej, veruju u neku ljubav i tako dalje, ali ono nekako bilo predvidivo. Da će da se desi. Sad pričamo njima dvoje kao njima dvoje da mi je bilo to očekivano. I da sam ja mislila i da će se mnogo ranije desiti. I pogotovo što sam ispavala tamo pored Maje, onda znam uvek kada ona priča, kada je bila situacija s Filipom sa Sretom u prošlosti, kada je bila sa Zvezdanom, uvek sam tu negde upućena i tačno vidim šta se dešava. Sad negde za stolom se ponekad zaobiđe malo istina, nekad se priča otvoreno, ali sam znala da je to i da svakog trenutka mogu da budu zajedno. Meni jedino što je bilo nekako onako malo šok i to bi više bilo do nekog sažaljenja mog ličnog je to što se desilo Anđeli, tako ona verovatno nije očekivala, jer svi mi kad smo zaljubljeni budemo zaslepljeni. To je to. Hvala ti, Sanja. Mićo? Pa, dobro. Ja se sjećam, možda se neki izgovorili, ovo to izaboravali, prošlu žurku.
Lako se zredno veselio iz Los Angela. Grli se, ljubili se, skakali. Čak je rekla dvema Miljana Popović, evo, kaže, ja sam osta nivo zrani, kaže, kako se boli, što je ovo, kaže. E, to je stvari koje su odredne šavaju. Šta je rekla, kako? Rekla je da je osadljan nivo strani, podržavim, vidim ljubav, vidim zredno se. Što je rekla Miljana Popović, ova, prije 7 dana. Kažem, mišta, šta hoćeš, Ivane, od mene? Pa vi posle pričate. Ovaj, tako ovaj, da se to, da se dešava to vrlo brzo, kao na traci, te emocije odlaze, dolaze, a opet kažem, sve to za žive ljude. Ovaj, slišu ovoga klipa, ok, njima ovdje lijepo, veselje se, pjeve, ništa sporno, druže se i to je ok, ovaj. Međutim, ovaj, imamo neke stvari koje meni nisu, zapravo su mi jasne, a nema neku logiku obostrano. Prvo, na primjer, Anđela je znala šta radi i s kim ulazi u vezu i šta može da je, šta može da se desi, dobro ili loše. Znala je da to neće određen, da to neće da podrži, na primjer, njeni roditelji, znala je sve što sad je bude, što sam čak i rekao. Ovaj, i sad nema plakanja. Odlučila se za vez sa Zvezdanom, sama pala sam tu, crpi sve, nema sada plakanja. Znači, ja to nemam, znači, ako sam odlučila to, crpi, a ne sada kuku majko, što znači, svoga nema kuku majko. Odlučila se, idi do kraja. Pa kako je svoj bolnost, sam slobu, svoj jedan. Dva ovaj, kad su imali najveću podršku od strane fanova, od strane njegove porodice, sutra nam se desilo što se desilo, isto malo neke stvarne. E sada mogu da ja odlazim da izlačim pouke što se desilo, zašto i zbog čega. Razumijem jedno i drugo. Tvrdim sad opet ponavljanje posle svega zeslo da Zvezdan ima itekako emociju prema Anđelu, itekako ima emociju i da je itekako uložio svoj trud na način onako kako on to radi. Mnoge stvari prečuskiva, mnoge stvari čučo, trpio, mnoge stvari pokušava da ispravi u hodu. Sad zamjeram Anđeli što je sjela zajedno sa njim sve odmah i sada. I djecu i porodicu, sve to ne može, treba za sve vremena u odnosu. Možda je to ustalo sve na to da se desi što se izrešavalo. Sad ovaj, ko je kriv, ko nije, mislim da je to nije ušte potrebno. Ovaj, svi su ovdje pali na svom ispicu. U realitiju, ako se ne potvrđava veza, a brane su vezi ko je krivlji i ko je više u pravu, ta veza je osuđena na propast odmah. Tako da bilo koje branjenje i krivica jednog od njih dvoje ne vodi ovaj, ni glinice s tog godine što se tiče veze. Ovaj, igranje, slažem se, malo prije što je rekao Zola, da je najviše Anđel pogodilo to što Zvezdan je posumnio u to. S druge strane, ona je dobila izgubila je bitku, ali dobila je rat. Ako gledamo s toj strane, sve što nju pogađa, šta je boli i šta je očekuje u nekoj budućnosti i šta nije ovdje bilo perspektiva. To je okej, možda da kažemo, izgubila je bitku, dobila je rat. S druge strane... Traje ovo još? Pa kažem ja, samo govorim... Ni vi ni ja nemamo pojma šta će na kraju da bude. I tek onda u narod pita. Suludo je ovaj da neko bude sa nekim ako sumlja. Ako Zvezdan sumlja u njenu priču da... Kažem, ako sumlja. I vjerio svoj što komensu, on nema više bilo šta da traže zajedno. U prevodu, ako ga ona lagala, nema šta da budu zajedno. Kažem, znači, to sve stvari koje su rekli njih dvoje. Znači, ja to gledam sve sa strane. Ovaj, recenzija koji je rekao, Zvezdan što se tiče meni ima težinu i ona jasno ko dan, rekao da Mića nas ni mirio, nas Mića smirio. Upravo to je ta tačna recenzija koja je tačno precizno ovaj, rečena. Mislim da njihova priča nije završena. Svaki klip će da je vratim na početak. Ne zaboravim se, njima je sutra ovaj mjesec, kako ja mislim, da je to sutra. I vidit ćemo sutra... Ne, bila je jučer. I bila je jučer. Ovaj, pogriješio sam. Ovaj, znači da... Dobro, nema razloga. Ima pravo da pogriješim. Ovaj, znači da ono sve što je bilo, ako danas nije stiglo ništa. A kada se je bilo Zvezdane? Zvezdane bila jučer danas. Ja mislim da je... Kako? Ja ne znam sad. A dobro, šta misliš, Mićo, da će to da potvrdi ili da demantuje, da negira? E, upravo kad, znači, onda neke stvari ovaj, su vrlo brzo splasnule. Da, zbog balona. Znači, ako... Šta su spa? Splasnule. Znači, ako ta podrška, znači, već uvijek će da pokaže tačnu stvar. Samo malo, stan Majo. Dobro, ali Mićo, kako je i da stignu pokloni. I isto Anđela na sva usta govori, Moka je rekao, veruj Anđeli i Mići. Šta to njoj vredi ako on završi sa malim u krevetu? Ja sam upravo i rekao to, ako on sumnja, ja upravo pričam, što pričam ja?
Znači, ja sam prvi pod toga da neko bude s nekim, zato što neko rekao ne. Ali, ako je neko sa nekim što ga voli, treba... Ivana, to što je rekla su... Ja nisam trenutka, nisam ovaj... Kad je rekla veruj Moki i Anđeli, ja njemu verujem. I ono što je meni on pričao i šta je radio za mene, tu nema šta neko poverenje da on meni rekao neku tajnu koju ja trebam da čuvam. Nego čovjek je stajao tu uz nas i gledao da me, mene smiri, nju smiri i ostalo. Ništa to dalje to, nije ulazio. To je to, bravo. To je, što se toga, to. Šta imam njemu da verujem ili ne verujem? Što se toga tiče. A što se tiče nje, to je okej, okay, to je nešto već drugo. Ne znam, da se sad sad kad sam rekao, znači... Da, ali ne, za to njeno što kaže veruj meni i Mići. Mići, dobro, ja Mića ona, imamo. Sad... To je rekla ona. Ne. Dobro, pa kažem. Pa dobro, ovaj... možda kao u fazonu da samo njih slušaš, ne znam. Da, pa ovaj, kažem... Pa ja snimim takav odnos od početka. Da. Oni su sad u vezi. Pa kad budu, ne, oni za mene nisu u vezi. Pa dobro, ponašaj se kao da jesu, što ne podržiš tu vrstu odnosa. Evo, možda sam ja već sa Ivanom. Mi smo u žanima vezi. Pa zamisli ti rekao da ćeš podržati svaku vrstu odnosa. Niče, tako jasno da me ofiraš. I ja izvrtljivam svaku noć. Ja ne odustajem od stana, od knezu, nema šansa. Mesa, ti pričaš za mesa, ti pričaš za sebe mesa. Ja za sebe, ti za sebe mesa. Mićo, ti je evo moj fan grupe. Ne podržiš, ovo je neka vrsta odnosa. Šta kažeš? Je neka vrsta odnosa, to si upravo, apsolutno. To si za sebe, kažeš. Ovaj tako, sve što Zvezdan želi da radi. Da. I radi suče, ja ga, samo moment. Sve, alo, momenac, ja, momenac, malo braća, gleba i momenac. Da će mi će čokoladu da stigne sutra. Sve što Zvezdan radi, od srca za sebe, ja ga kupam državu. Ali od Maji od Zvezdana. Nisam spolno nije. Dobro, bit će do Ajle nešto. Znači, ponavljam, sve što Zvezdan od srca radi, je dobro, ja ga kupam državu. Ko sam ja da mu ja vrame bilo šta? Da li ja to volim, da li mi je drago da su na meni. Vidjet ćemo šta će biti, naravno. Hvala, Mićo, da čujemo Anu Ćurčić. Ana, dobroveče. Mena.